Dobar dan. Nije ponedeljak. Začudili ste se, ali nema mesta čuđenju. Barborke je došao vanredno. Tada! Mimo Votes Pressa da vam pokaže novi, je li ovo mod ili mod, mapa da, ili... Novi mod. Sandbox ili šta je ovo? Novi mod Frontline. Frontline. Da. Prošle godine smo malo pričali o ovom modu. Reći ćemo... Ajmo da kažemo, cilj ovog videa je da ga napravimo kao jedan tutorial za Frontline. Znači, Frontline ima nekih specifičnosti. Ovo inače, kad budete videli Frontline, prva epizoda će već biti pri kraju. Kako će Frontline raditi, to je, odnosno kako će biti aktivan, bolje reći, jedna nedelja u toku kalendarskog meseca, znači sledećih 10 meseci, ovo je februar, zaključno sa novembrom, će biti aktivan. Zašto je tako napravljeno? Da ne bi ljudi sad mogli da u prekratkom vremenu farmuju nagrade, da ne bi odustali od randoma, da ne bi odustali od ovoga, od onoga. Aha. Jednostavno da ne bi previše se fokusirali na ovaj mod i onda kad tog moda, na primjer, za mesec dana ne bude, onda će svi sledećih godinu dana na svim videima i na svim objavama Wargaminga da budu kad će Frontline, brate. To mi je malo poznato. E, a ko je rekao Votes Pressa? Zato su ga razvukli na duže vremena, napravili su jednostavno i ovde ima jedan veliki Grind Fest da bude. Tako da Frontline, koliko god je super, objašnjavat ćemo sad u toku ovog videa, za kredite, za experience u tiru osaš, sve super, ipak jedan užasni Grind Fest. Znači, užasni Grind Fest koji trenutno meni lično se ne sviđa, a sad ćemo da objasnimo i zašto. Prvo što ćemo reći, igra se samo sa tier 8 tenkovima, možete igrati sa premium tenkovima, možete igrati sa običnim vašim tenkovima. Znači osmaja. Samo osmaja, burazeru i to je to. U Frontline ulazi tako što izaberete na selektoru, znači Frontline, dobro, gde će vas on prebaciti, ta praktično će sve osmice koje vi imate staviti, ajmo da kažemo, kao tu. Šta je prvo bitno reći? Posebno za vas koji imate, kao što sam ja, mnogo tenkova i ostalo. Morate pre bitke da ubacite posadu u tenkove, da, ne znam, stavite consumable, da uradite ovo, da uradite ono. Znači, pre ulaska u bitku. Kada uđete u bitku, ne možete ni jedan tenk ništa na njemu da modifikujete. Aha. Ni loadout municije, ni setup, ni posadu, ni ništa. Tako da ako imate, na primjer, situaciju, evo konkretno meni je, ne znam, mod 1 bez posade, kad uđemo, neće mi ga pokazivati. Jednostavno, neće da mi dozvoli da ga igram, jer jedno nemam posadu. A ne mogu unutar partije da ništa menjam na tenkovima. Da. To znači, prvo da znate to, nije problem za jednu partiju, ali zašto i tu jednu partiju da izgubite u živciranju? Znači, to je prva stvar. Druga stvar koja je specifična, u Frontlineu postoje takozvani, ajmo da kažemo, supply, odnosno resupply pointi, odnosno tačke na kojima se ti ponovo snabdevaš municijom, jer su partije jako dugačke. Tako da, u celoj toj varijanti postoje, evo, kada uđete, znači, pritisnuli smo one kao od Frontline-a badge, znači imamo ovde 4 selektora. Ovo je generalni izgled mape. Zašto se zove Frontline, odnosno linija fronta? Zato što jedan tim od 30 ljudi napada, drugi tim od 30 ljudi se brani. Vidiš da je podeljeno u 3 zone, znači početne, A, B, C, D, F, znači moraš prvo da osvojiš jednu od ovih zona da bi mogao da gornju ideš na sledeću. Na sledeću da osvajaš. Isto tako i sa odbranom. Cilj je da se na kraju unište 3 od ovih 5 bunkera, odnosno topova koji se nalaze na kraju. Istina. Da. To su još ovi ogromni kaobalski topovi. Ovde je data šema oklopa. Šta je bitno reći? Ne možete sa čela da ih damage-ujete. Nikako. Ne možete artiljerijom sa krova. Nikako. Znači, bočne strane mogu da se oštete, ali po 90 stepeni, znači pošto je oklop
ovaj oko 165 mm, što znači neće baš tako moći se probije sa 500 metara, ti kao snajpuješ i kao da. Gađaš, nego jednostavno ćeš biti u situaciji da ćeš morati ipak da priđeš i ostalo, no to ćemo objasniti. I na leđima kupole postoji, ajmo da kažemo, slab oklop i postoje weak pointovi koji možete gađati sa HE. To su kao ventilacioni neki kanali i vrata. Aha. Znači, ventilacija i tako nešto, to su weak pointi koje samo možete probijeti sa HE sa leđa. No, o tom potom, je ovdje objašnjenje. Znači, kao baza kako mora da se zauzme, odnosno takozvani supply circle, odnosno mesto gdje se možete snabdeti i popraviti vaš tank. Znači, vidiš na mapi su date kao te zone u kojima može da se vrši popravka. U prvim zonama i ono i napadački i odbrambeni tim imaju svoj resupply, a u drugim zonama ima samo jedan resupply. Zašto? Zato što napadači se sponuju kod ovog resupplya ako su osvojili naravno donju zonu. Da. Bitna stvar koju morate od starta da shvatite. Za progres u frontlineu je bitan frontline experience, odnosno experience u liniji fronta. Daje se za napredak, odnosno, ajmo da kažemo, napredovanje kroz činove u toku same partije, jedne partije. Aha. Svi počinju kao private, odnosno redovi, narednici postaju, znači ono, a prvi, ajmo da kažemo, sljedeći čini narednik, pa poručnik, kapetan, major, general. Šta je bitno, opet ponavljam, zašto je bitno ovo da shvatite? Dakle, 150 frontline experience dobijate ako završite bitku kao narednik. 350 kao kapetan 600, major 900, general 1200. Ovaj experience za frontline je nebitan da li ste pobedili ili izgubili. Što je po meni jako veliki minus, ali pričat ćemo o tome kad uđemo u partiju. Taj čin koji dobijete vam daje bonus na experience tenkova koje igrate. Tako da vidiš da ako smo poručnik 25% dobijemo boost na sve tenkove koje smo igrali u partiji. Da. Ako smo kapetan 50%, mare 100% i tako. Znači ovo sve imate, vidite dole. Ponavljamo, znači nemojte da mešate običan experience sa frontline experience-om. Znači morate da shvatite da je za progres kroz frontline za nagrade bitan samo frontline experience, odnosno čin u partiji koji ćete vi da dobijete. Postoji 10 nivoa takozvanog prestiža. Prestiž poeni se skupljaju. Ovde su nagrade koje su date, o njima ćemo pričati isto. Kalendar ove sezone je znači ova nedelja od 11. do 18. februara. Sljedeći mjesec od 11. do 18. marta, a za april i nadalje će da naknadno objave. Da. Najverovatnije će po svemu sudeći to biti uvek druga nedelja u mjesecu. Po svemu sudeći. Možete da rentate vozila, ako nemate slučajno svoje osmice ili premium osmice. Ubačen je Spectator mod, postoji popust na kupovinu premium vozila i tako dalje, FPS boost, ako se sjećate kad smo pričali prošle godine u frontlineu, katastrofalni FPS bio. Da, znači, baš se vidjelo da je ovaj ono drop. Ovaj put je to sada malo bolje, da ne kažem mnogo bolje. Aj, vidjet ćemo baš ovde. E, vidjet ćemo kod tebe na tvojoj zverskoj mašini koliko je to bolje. Ako je uključen ovaj indikator da, gore. Da, jeste, uvek u igri. E, dobro. Tako da ovaj, je to nešto što se toga tiče. Šta je isto bitno reći? Spomenuli smo malo pre prestiž poene. Za jedan prestiž poen morate da zaradite, odnosno prođete kroz 30 tirova, odnosno nivoa frontline experience. Vidiš da trenutno sa tira 25 na 26, jako imam nešto malo tu skupljeno, imam 250, vidiš da je sljedeći nivo 1600, znači treba mi kažem 1350. Znači ja moram da odigram minimum dve dobre partije da bi ja sa tira 25 išao na 26. Zato sam rekao da je ovo jedan grind fest. Da. Šta je bitno reći? Kad dođete do prestiž nivoa 30, vi treba da, odnosno, pardon, do tier nivoa 30, da biste dobili jedan prestiž poen,
vi morate vaš prestiž da resetujete. Imaćete ovde ovako isto prestiž i bit će ovde sa strane reset progress, kada ćete se i vratiti opet na prvi nivo. Tako da vi praktično morate za svaki prestiž point 30 tirova u front lineu da pregazite. Za svaki tir imate nagradu u vidu kredita, u vidu direktiva itd. itd. Znači ima dosta keksića koje bacaju vernim drugarima. Kada postignete prestiž level 1, dobijate 250 bondova i 200 golda, što je Milinković. Šta je bitno reći? Svaki put kada napredujete kroz tir, dobijete jedan combat reserve point, evo samo ću vam pokažem kako on izgleda, to su ovi kao zlatnici neki koji sa strane stoje. Iz česnice. Da, da. Koji vam služe da vaše borbene rezerve, odnosno combat reserves, kako ih zovu na engleskom, možete da koristite i upgradeujete u toku partije. Combat rezerve su nešto što tebi, ajmo da kažemo, daje određene prednosti. Imaš varijantu, vidiš, ja sam već, pošto sam igrao, vidite da sam na 25. nivou, ovaj prvog prestiž poena, vidiš da imam, znači, air strike i artillery strike dignut na peti nivo. Da, da. Znači, za svaki taj nivo koji ćeš da upgradeuješ, moraš po jedan taj zlatnik da iskoristiš. Aha. E. Znači, to je foran. Tako je. Ja to nisam znao, tako da sam prve dve, tri partije igrao bez ikakvih ono kao combat rezervi, kao brate, ovi mene bombarduju, a gde su moje, znaš, a kam gi moje combat rezerve? Da. I onda u stvari skapiraš da kad sam video ove zlatnike, pročito šta piše i ostalo. Objašnjava, kaže, artillery strike, maksimalni damage sporim vozilima, air strike daje stun damage sa eksplozivnim radijusom, znači ovo je kao male bombe iz artiljerije da padaju, ajmo da kažemo ovako, odnosno iz aviona, koje na većoj površini stanuju sve protivnike, vidjet ćeš otprilike kako izgleda u toku bitke. Međutim, znači to je nešto što služi za podršku. Takođe, postoje recon flight, znači evo vidiš, kaže, ovde bio samo, namerno sam ostavio da imamo poena i sve da biste videli kako izgleda. Kaže ovako, recon flight je znači jednostavno izviđački avion koji ti spotuje negde gde ga ti pustiš, neprijateljski tim, na primer ti napadaš i oni sa neke pozicije te gađaju stealth ili on, ti baciš recon flight i vidiš ih. Aha. Takođe postoji smoke screen koji sakriva, znači dimna zavesa koja sakriva tvoja vozila kad je aktiviraš, postoji inženjer i postoji takozvani inspire. Inspire služi da ti poveća, ajmo da kažemo, poboljša, svi koji su unutar radijusa tvog inspira brže reloaduju, brže se kreću, znaš, jednostavno kao da su boostovali posadu. Aha, aha. Tako da treba da izaberete pažljivo šta hoćete da radite. Pričat ćemo inženjeru zašto je meni inženjer na 5% na petom nivou i zašto je inženjer meni na heavy tankovima, to ćemo objasniti. Ovde ćemo samo da vidite čisto, znači on ovde kaže za svaki sledeći nivo, ne znam, 2 sekunde će duže da spotuje, 1 sekund kraće će da mu treba da krene, već on kaže važi increase za 1, increase za 1 na maksimum durability, stavit ćemo smoke screen čisto da potrošimo ove poene i onda ćemo inspire, jer to je to. Znači praktično kada ste na 30. nivou možete da potrošite vaše, sve vaše ove. Aha. Međutim, sledeći put kad krenete, idete od početka, morate opet da skupljate poene i opet da ih, ovaj, kako se kaže, da ih opet, ajmo kažemo, koristite. Praviše su zakukuljili to. Pa nisu, sad ću ti objasniti zašto. Da uđemo polako u gameplay. Inženjera, vi sad imate ovde, pojavio vam se u front line, rekli smo kad smo ušli u front line, uzeli smo tank naš, stavili posadu, pojavio vam se novi ovde slot. To je slot za te combat direktive. Znači, ja na heavy-ima možete nositi samo jedan, znači samo jedan support možete i ne možete ga menjati u toku partije, rekli smo. Da. Znači, možeš da ga setuješ pre partije. Na te delovima, pardon, na te delovima možeš da nosiš dva, na lightovima i artiljerijama tri. Znači, možeš da bukvalno budeš support celoj priči. E. Tako da, ovde ćemo mi samo čisto fore radi da stavimo smoke screen, mada verovatno nećemo igrati light, ali nek stoji. E, isto i na mediumu možda nosiš samo jedan, na mediumu i na heavy, to sam zaboravio da napomenem. Izvinjavam se. E. Opremili smo tankove, pap, pap, pap,
šta savjetujem, ajmo kažemo ovako pre početka svega, minimalno nosite premium municiju. Znači minimalno, bukvalno 5 metak, maksimum, ne treba više. Nosite po par heja i maksimalno fulajte normalnu municiju. Ja inače uvek počinjem sa heavy-ima. Znači, najčešće sa IS-3, nekako na njemu imam i najbolju posadu i njega najviše volim da igram. Tu je i Defender, tu su svi živi tenkovi, ali ćemo sada unutar partija pričamo o tome da ne bi više sušili i davili. Čisto dok nam traži partiju, rećemo šta. Zašto mi se ne sviđa frontline? Šta mi se, odnosno, ne da mi se ne sviđa, šta mi se unutar frontlinea ne sviđa? Prvo što za frontline experience... Ne moraš, brate, da pobediš. Nebitno ti da li ćeš da pobediš ili da izgubiš. I vidjet ćete da ljudi jako loše igraju. Beže iz zone u zonu, farmuju damage. Gameplay, ako ste mislili da je random frustrirajući, ovo je random puta 100. Da. Znači, užasan je gameplay. I zbog broja igrača i zbog mape. I zbog broja igrača, mapa je ogromna. Znači, mapa je 3 puta 3 km, druže, to je zlo. Kako što kaže FPS 180, a? Pa još nije krenulo, ali... 170, to je to. E. Vidjet ćemo kako će tokom igra se ovaj, da osciluje. Zašto na heavy tanku nosim onaj malo inženjer? Malo glasnije sad da znaš, aha, ako hoćeš malo utiše. Možda, malo, da. Samo ovaj, malo tamo. Ovaj, sumo da... Začuri mrvicu. To je to. Toliko. Zašto nosimo inženjera na heavy tanku i zašto počinjemo sa heavy tankom? Inženjer na maksimalnom boostu vam daje bonus na kap, odnosno dekap poene, koji se nenormalno mnogo računaju unutar experience-a za frontline. Ja zato volim ovakvu situaciju, vidjet ćeš da i njihovi utrčavaju što pre da napadnu cap, koji oni ne mogu da brane, ne mogu da ga zauzmu, ne mogu ništa, ali im je cilj, cilj im je da se sa tobom pobiju. Da bi probali da ti smanje mogućnost. Malo ćemo da se pomerimo, jer ipak smo baš izloženi. Auf, ne valja. Moj me gura s leđa, brate. Moj me gura s leđa boli, ne mogu da se sklonim. Anyway, znači, mi smo sad u kepu i rekli smo, jako puno se vrede poeni. Sti što je ovde je. Da, pa ne, ovo je sad klanica, jer što pre zauzmeš kep, to je bolje. Vidiš. Neko nas je ubio sa flanka, evo ga odavde, to je to. Unutar igre postoji respawn mehanika. Znači, mi možemo da se respawnujemo praktično neograničen broj puta. Aha, dobro. Ali, to je neograničen broj puta treba shvatiti sa velikom dozom rezerve. Počinjete sa samo jednim respawnom. Znači, mene su sad dosta brzo ubili. I ja imam sada drugi respawn. Uzimamo drugi tank, pošto je rano u partiji, tuča je i klanica, mi idemo opet u heavy-u, idemo dalje. Vidiš ovde dole mali timer. Sljedeći respawn je tek za 2.42. Znači, ako bi ja sad poginuo brzo, 2 minuta ili koliko god čekamo da dođe do respawna. Mi sada nećemo ući u cap, jer jednostavno ćemo probati da očistimo stranicu. Zašto? Zato što sa bokova oni vide cap. Znači, sa flankova mape oni vide cap. Vidiš da su oni sa 3-4 tanka tamo našli i nas su očistili u ovom initial engagementu. Viš, sad je pao malo FPS zato što nešto se događa. Ja sam otvorio sam spisak igrača i to ga onako malo ga je oborilo. Isto vidiš da čim je krenula tuča svuda da je FPS malo pao, ali i dalje je to sve jako, jako dobro. Znači, ključ da osvojite svaku od ovih zona je da očistite bokove. Da očistite bokove od neprijatelja. Jer one vidiš ti kako imaju A zonu sa, ono, na tacti. Ja sad idem dosta rizično u pokušaju da ih spotujem, međutim, oni sad mene sa sredine vide.
I ja sad trebam ovde da vrlo agresivno odigram, a da probam da preživim nekako. Znači, samo malo da bacimo priču na onu svu. Znači, nemojte da dajete neprijatelju priliku da vas nišani. Vidio si, on je čekao tačno da sam ja izvireo i to je to. Vidiš kako se polako puni... kako se polako puni experience bar tamo gde je, kako se zove, nazovimo čin, private, vidiš gde je. Vidiš kako je, postali smo narednik, imamo kill, aha, nešto, imamo neki experience, bla bla bla. E, ja sad ovde igram za tim. Ok, pravim ja svoj damage, spotujem, sve to super, međutim, ja ovde radim na tome da mi zauzemo cap, razumeš? Ja radim na tome da zauzmemo cap, ali ja imam minimalnu podršku bilo koga osim blagoslovene artiljerije, koju koliko god ne voleli u ovom modu je majka i otac, razumeš? Evo ga. Ne, ovo je eksplodiralo vozilo koje je bilo ostalo tu. Ćao. E. Ovaj, ali vidiš sad ovo, mi ovde radimo nešto za tim, tuča, klanica, ludilo, sve, ali nikog nema u kepu. E, to je sad ona frustracija što sam ti ja rekao. Znači, ne igraju ljudi na pobedu. Ljudi snajpuju, traže damage, pinguju, hoće neki spot. Evo ga, neko dolazi da malo podelimo HP. Hvala ti, druže, dobrodošao. Welcome, welcome. Da, da, i ode pravo on tamo. Ode da uzme svoj damage, batica. Razumeš? Because zero fucks given. Ja bi sad trebao da se izvučem, da idem, ne znam, da se popravim, da ovo, da ono. Međutim, ajmo malo da vidimo da li možemo damo jedan šotić ovde. U, ala, super secko. E. Ovde smo ono greedy bastard, ali šta je sad problem? Ja sam izabrao heavy tank. Uf. Znači, koliko god ovaj tank ima neku dinamiku... Ne vidim, nešto mi se sporo vrti tank. No, ovaj... nisam video od taskbara, brate, da mi je pijen vozač. Nema veze. E, ovaj... tank je spor i sad ja dok stignem do ripera, Bog sam zna šta će da bude. Da li će uopšte da stignem živ do ripera? Razumeš? Provalio sam zašto je ovakav frame rate. Ne smije se vidi taskbar. A, taskbar ga zezao. Dobro, nema veze. Šta je cilj? Vidiš, recimo sad, ja ono što sam ih oterao sa strane. Da. Vidiš, moji su uspeli da uzmu cap. Međutim, pogledaj sad ovu situaciju. Kod nas u frontu odjednom ima manje nas nego neprijatelja. Iz razloga što je Burazeru neko nanjuši od ovde može pravi damage, da ovo, da ono. I ubiće me sa strane. Ako preživim, bit će čudo. Opa, zauzeli smo A. Odlično. Ovaj, i onda se tako ljudi prebacuju s fronta na front i zato je toliko konfuzna igra. Znaš, nije sada sam ja počeo, Arti me želi, znaš, nije sada sam ja počeo iz fronta A, da, i sad ja moram da igram u A i u D, razumeš? Da, ne, da. Ja mogu sad se prebacujem levo desno, kao, nema veze, da, da, da. To je to, kao, razumeš? Pitanje je samo ko igra za tim, ono što kažeš, a da, ko da. Je e. ide okolo i zuje, ono, a šta ćemo na reći? Svoju ruku. Zauzimanje svake zone produžava partiju za 2 minuta. Ja, nije treba da me vidi. Malo sam se ja izglupirao. Ovaj... Raša? Neće. Moram sad da probam. Znači, produžava za 2 minuta svaku partiju. Tako da... prvih 5 zona produžava za 2 minuta, a poslednja zona za 4 minuta. Pazi što me gađao Artijem, brate. Arti strajkom me neko gađao da bi probao da me ubije. I da mi resetuje cap i ostalo. E, nema veze. Vidiš, vozilo je good as new.
napunili smo municiju, napunili smo HP i idemo dalje. Nice. Vidio si da je trebalo oko minut posle zauzimanja da se opa otključa zona sledeća. Opa. To je to. Aha. Realno. Propadanje. Pa, trekovali smo ga. Ovaj, ali nema tu nikoga sa boka da ga ubije. Ono. E, šalim se. Ne, ne, nema veze. Nema veze. Njemu je sad, brate, kep, ne kep, nego mu je repair point skroz pozadi. On, znaš, ako stigne, stići će. Ako ne, jevi ga, šta je tu je. E, ali vidi sad ono što smo pričali. Mi smo sad malo duže poživjeli nego što smo očekivali. Dobili smo jedan respawn, vidiš, imamo beli tenkić dole. I još 45 sekundi za sljedeći. Znači, okej, okay, smo, možemo se glupiramo. More Russia points. More idiot points. More Russia coins, je. E, ovaj, šta je sada problem kada prođemo ovako iz zone u zonu? Pogledaj sad ovu situaciju. Je nas duplo više nego njih. Zašto? Zato što su oni prošli ovdje kroz sredinu. Sa naše zone u, pore, u zonu pored. To je druga stvar koja mi se jako ne sviđa. Znači, mogućnost da bilo ko, brate, levo, desno, fura, pa čekaj da izađemo na njega. E, bilo bi lepo da ukrademo neki kill, trebaju nam malo... Trebaju nam pojeni. Či, otero si ga u minus 200 kjeva. E, ovaj, tako da ti je to fora, što u praksi jednostavno previše je konfuzno to levo desno, ovi pušu i ovi ono. Znači, jako to dodaje u teoriji malo dinamike igre, malo ovo, malo ono, brate, jezivo je konfuzno. Ovo je, verujem, jedna od manje konfuznih partija koju sam ja igrao. Hvala ti, Arti. Nema veze, sve je okej, sve je okej. Te direktno. Volimo se, drugi Arti. Dakle, gađa me Arti iz obe zone. Razumeš? Bukvalno iz obe zone me gađa Arti. Jedan iz ove, jedan iz druge. To je, to je isto ovaj stvar na koju ljudi vjerojatno ne misle da mogu da te tako pa, pa, znaš kako? Nije da ne misle... Nao, sam ja sjebo. Ja sam kasno opalio, nema veze. Ovaj... Neka, neka, samo nije njega ubio, ja nemam problem s tim. Ovaj... E, tako, dok se on zabavlja sa mnom, neko drugi će da ga ubije. Nema veze, we take one for the team. E, ovaj, ti možda ideš opet na ovaj... Mogu da idem na repair, ali mi je sad repair predaleko. Too far, a? E, viš, mi sad ovdje imamo prednost. I to vam savjetujem da često radite. Znači, kad ste ovako u nekoj situaciji, posebno kad u platunu igrate, ovo, pošto ovdje isto može da se igra u platunu, često gledajte kakva je situacija. Znači, koliko ljudi kepuje, nije, u vašoj zoni nisu, levo su, odande su, odavde su. I jednostavno koristite priliku da kad vidite da ste u lošijoj situaciji, da ne jurišate koludaci, a kad vidite da ste u ogromnoj prednosti, juriš ono sumanut, ono, razumeš? Ne, viš sad iza nas, na mapi, vidi sad ovde tuču sa dve strane, brate, na... Da, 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 ovo je... Pa dobro, znaš, to je to, brate. E, a, najviše apsolutno poena se dobija za cap i decap. Znači, najviše, govorim, experience-a, pričamo sada isključivo o frontline experience-u. Ako možete, na primjer, sa inženjerom da uskočite u cap i da imate sreću, posebno onako na, na otvaranju partije, da ajmo da kažemo da zauzmete ceo cap, ladno skočite sa privata na... A, znači, tačno me pucu kad sam na dole bio i, i pogodio me go, s gornje strane tenka negdje. Ovaj... Ali vidiš sad kad je njuška, sad kad je njuška, sad je malo teže. Nema veze, nije me ubio, to je najbitnije. Ali tanak si već, ne znam nema veze, ko je nas, ko je nas pucao sad, je li to Arti? Arti, Arti je pucao, pao je pored nas. Vidi Arti, Arti, avio strike. I evo gurke. E, ali dobro, ali znaš šta je fora, ja toliko malo HP imam da će oni da sa, bilo ko sa Arti strike-om može da me ubije bilo odakle. Kako si se ušunjao. Lis... Pa, brate, treba da, znaš... Koje lisičarenje, evo. Treba da iskoristiš priliku šta god možeš, ali ja sad igram više na strah. Opa. Nego na, na išta. Uuuu!
zato što je, ali ti viš Artist Strike? Ne, fuck. Pa nema Artist Strike, viš, pada sve okolo. Šteta. Još jedna zamerka je da, matori, Artist Strike može bilo ko, ja mogu sa ove iz A zone da gađam F zonu Artist Strike-om. Znaš, što je opet malo, ono, jer na primjer ti sad ako pratiš šta se događa na mapi, ti vidiš da neko kontestuje tu zonu. Ti sad imaš, na primjer, voziš Lighta ili Arti, imaš, ne znam, i Arti Strike i Air Strike, ti, brate, dođeš i tako zaspeš varijantu, da bukvalno može da 3, 4, 5, 6 ljudi, pardon, 3, 4, 5, 6 ljudi mogu da preoru. I koliko god da ti, da te combat rezerve prave malo damage-a, jednostavno da to malo puta mnogo da prelome. Ali opet kažem, ja iznosim svoje, shvatite ovo sa dozom rezerve, svoje lično mišljenje koje je zasnovano na nečemu što ja smatram da, ajmo da kažemo, bi možda mogla da se promeni u frontline. Jer frontline je u ideji bi trebao da bude još timski. Pucam mu iz pokreta, dobio sam ga. Nisam vidio uopšte. Da, dobio sam ga. Pažao sam desni klik, izašao iz uma i odmah ga kliknuo. Ali smo uspeli da odbranimo, odnosno da osvojimo bazu. Šta je sad fora? Osvojili smo drugu liniju. Dobro. Znači više, osvojili smo drugu liniju. Mi sada imamo priliku da pušujemo pravo. Ali može desno. E sad, ali gledaj ovo. Mi sad ovdje imamo ogromnu prednost. Duplo nas je više. Aha. Oni treba da pobegnu iz zone. Mi ih jurimo na izlasku iz zone. Da. Jer oni imaju pri minut... Pri povlačenju. Oni imaju manje od minut da izađu iz zone da ih ne bi ubio NPC Arti. Razumeš? To je fora. Da. E, i vidiš sad. I sad mi treba da pušujemo što pre, ne bi li probali da šuknemo barem jedan od ovih objektiva. Evo vidiš. Da se ne, evo vidiš. Objektiv 1, objektiv 2. Oni su nam blizu. E. Opa. Nema veze. Idemo, ja uzimam malo kepa s desne strane, nema veze. Dobili su, no, pogađaju me od negde, nema veze. Ja idem, znači ja bukvalno sada privlačim vatru i burazeru, trudim se da odsputujem ako mogu, da se probijem do kepa. Evo ga. Na. Stani tu unutra. Nema stajanja, matori, pucaju svi, brate, nema stajanja. Evo ti Artist Strike. Pogledaj. Viš, oni sad gađaju sa drugog kraja sveta, brate. Ali evo su drugari. A, sa boka. Viš, to je sad potpuni haos. Sad treba nekako, znaš, ući u neki safe od negde i ostalo. Repair point, vidiš da ima, da je posiveo i da ima određeno, ajmo kažemo, ograničenje. Šta se događa? Vi jednom u 5 minuta možete da koristite... Opa. Poj. Jednom u 5 minuta možete da koristite repair zonu koju ste već bili. Da li je realno da je žilješ? A dobro, gađaju ga sa druge strane. Ne veze. To je to, brate, on je završio svoj. Fuck. Sa leđa? I jao, lele, sa leđa ubiše. Ubiše sa svih strana. Šta je sad fora? Mi sad gledamo ovde, okej. Malo su se oni konsolidovali, nisu mi uspeli da pušujemo dovoljno brzo, oni su zaustavili napredovanje ovde. Nije pametno da mi jurišemo, vidiš da, pogledaj na minimapi. Obe strane minimape, odnosno obe strane tog dela oni kontrolišu. Zato smo i ušli u crossfire. Ja sam ovde negde poginuo, oni su, brate, sa tri strane mogli da me pucaju. Da. Ajmo mi u drugu zonu. To. Koja nije osvojena. Ajmo mi u drugu zonu da odigramo malo funjarski, da vidimo da li možemo da uzemo cap. Istovremeno ovo piše under repair dole na tanku. Da, znači jedno vreme nam je heavy zauzet, ne možemo da ga iskoristimo i ostalo. To je isto razlog zašto treba što ređe. Ima cooldown neki taj. Da, ima cooldown. Mi sada ovde ulećemo da bi napravili makar malu prednost. Ok, a par smo, tuča je u sredini, nema veze. Ajmo mi da vidimo šta tu može se uradi. Pazi ovo, ostalo je još samo 2 minuta od partije. Čiš, tuča, klanica, vamo, namo, ali samo 2 minuta. Zašto? Mi nismo uzeli zonu E i zonu F. A ako uzemo zonu E, uzemo zonu F, produžit ćemo za 6 minuta. Opa. Te u to ime, YOLO. Evo ga, Barburki, sada. Utrčavamo u cap.
nekoliko nas je u kepu, 18, 17, pucaju, blokiraju, sve super, važi, uskačeo mi tu. Šta je fora? Ušala dolaze, ljuti, nadrandani. Kada te pogode, kada te pogode u kepu, ne resetuju ti ovaj kep, nego viš piše blocked. Dobro. Vidiš, ovo se x-u. Toliko ti zaustavljaju kep, odnosno pauziraju ga. Aha, pauziraju ga, da. To vreme koje ističe, ono, za potrebu je kepovanje, dobro. Sad je problem. Ovo je vidio levo tamo. Što je njihov čovjek u kepu. Da njega treba ona. Njega bi trebalo ubiti, ali nema ništa od toga. Ovo je stradao pored tebe. Da, nema veze. To je to? Neka. Daj da vidimo šta može se uradi, ali... Uš, ala eksplozije, brate. Ala rade, vidi, ala lete, letve. Ne možeš, oni su sa svih strana, naši su dosta pasivni u ovoj zoni. To ti je i razlog zašto zona nije kontestovana, jednostavno oni su preloše odigrali. Meni će da ovaj da ubije. Neće ubiti on njega. Defeat. Znači nismo uspeli da zauzmemo, nismo ništa uspeli da uradimo. Znači vreme, doviđenja, prijatno. Poj, isteklo dobro. Vreme, to je to. Stigli smo do kapetana, što je dosta, kako smo igrali, kako je tim igrao, dobro smo i prošli. Da. Znači bukvalno dobro smo i prošli. Šta ćemo reći? Da je bilo ko od mog tima, znači napadačkog tima, bio u E ili u F, sada konkretno u ovoj situaciji, u trenutku zauzimanja, da je samo makar jedan poen imao zauzimanja, dobili bismo minut i po takozvanog overtime-a, koji se samo jednom može da se aktivira. Znači, dobili bismo, ajmo kažem, ono, last ditch, ono, poslednju šansu. Da. Šta ćemo da pokažemo zašto svi vole frontline? Sad ćemo to pokažemo na kraju ove partije. Mi smo odigrali jednu vrlo osrednju partiju. Ali smo igrali sa jednim običnim i dva premium tanka. Dobro. Napravili smo 6000 damage ukupno sa svim tankovima. 4400 smo odspotovali, što je divno. Mi smo u porazu u plusu 120.000. Ljudi u ovom modu, kad upale one boostove, one personalne rezerve, mogu da budu u plusu po 300, 400, 500 hiljada kredita u odličnim partijama sa premium tankovima. Znači, ovo se koristi za grindanje kredita i experience uopšte nije hrđav. Tako da, primarno zašto ljudi vole frontline je zato što peglaju experience i poene i kredite nenormalno. Pazi, ja koji generalno primarno igram sa IS-3, sam konstantno u plusu. I to lepom plusu. Da. Bez obzira izgubio, pobedio. Tako da, ajmo kažemo, u ovoj partiji ste mogli da vidite zašto ne volim frontline. Znači, šta je moj problem sa frontlineom? To je burazeru, ne zna se ni ko pije, ni ko plaća, ko ide levo, ko ide desno, ovi hoće da kepuju, neće, ovi odu tamo, ti pokušaš da kepuješ, ovi snajpuju sa leđa, ovi te zboka, neprijatelj te ubiji. Znači, mislim, oni ne prođu, poginu u jednoj zoni, kažu, ma, ajte, vi idem ja ovamo gde ima više drugara. Znači, da. I onda, znači, ne shvataju da ipak moraš nešto da uradiš u ovim partijama, znači, moraš nešto da uradiš da bi dobio neki experience da bi nešto pobedio. Bez obzira, govorimo o combat experience-u ili ili o frontline experience-u. Mi ćemo opet da probamo da uskočimo u A, agresivno. Zašto? Na početku partije se trudimo da što pre zauzmemo ovo. Combat rezerve, znači onaj airstrike i artistrike, treba nekoliko minuta da se pripreme. Tako da sad u početku, ako mi zagadlimo stene, kuće, vamo, namo, papap, oni ne mogu da te restuju. Moraju da te fizički dođu, da te ubiju metkom, ono, da te upuca neko. Da bi to bilo to. Ali ključna pozicija, sponovo nas je inače potpuno nenormalno, opet u napadu i opet u zoni A, što je divno.
ono što je lepo, vidite, opet smo dobili Arti koji je opet pingovo da će tamo da gađa desno. Samo je poenta da li će ovi drugari da ih spotuju, razumeš? Jer vidiš, oni uskaču u kep. Znači, njima je cilj da uskoče u kep, da probaju, brate, da nešto urade. Međutim, to može bude mač sa dve oštrice. Za njih, zato što mogu da izgube mnogo tenkova na početku i da napravimo ogromnu prednost zbog toga. Vidi ga, Elce. Evo ga, Elce, vidi ga, vidi ga. Viš sad mene sa leđa ubiše, jer moj tim je pustio čoveka, bato... Da. Ovo je baš... Oni su ga pustili, brate, da on bude tu. Toliko o timskoj igri, ono? Ne, ali evo ti, to je to. Oni su samo trebali da se pomere 100 metara desno. Da. Znači, ništa više. Da. Razumeš? E, tako da, mi sada dolazimo opet u situaciju da smo opet prebrzo poginuli. Da. Probali smo da uradimo. Okej, mi smo nešto učinili tu. Možemo debatujemo da li je dobro ili nije, ali... Džabe, vidiš sad kakva je situacija. Ima nas manje, ne možemo da pušujemo zonu, jednostavno ne možemo. Te ćemo mi sad da odigramo kao prave funjare, odo smo u B zonu, a oni u A zoni nek se slikaju. Nek snajpuju, nek se tuku, nek rade što hoće, mi odemo na drugu stranu. Prodao sam ih kao poslednja funjara. I tu stavljamo u ovom trenutku poslednju zamerku ogromnu koju ja imam na front line. Ako hoćete budete uspešni u front line-u, morate da igrate kao poslednja, da prostite, cala. Znači, ne treba da igrate za tim, ne treba da igrate za, ne znam, ovo ili ono, treba da igrate za vaš frontline experience, da gledate, da kradete kilove, da ako možete spotujete i tako dalje. Znači, oni su bukvalno ono, podstiču arkadni pristup igri kroz ovaj mod, baš zato što ovaj, zbog tog ishoda koji se... Pa ne, ovdje je sad... Ostvaruje kad igraš regularno za timski i šta već, ono. Pazi, ovo je sad... Critical hit. Anyway, ovdje je sad situacija takva da jednostavno treba igrati vrlo, vrlo problematično, funjarski, sakriti se, raditi ovo, raditi ono, ali opet ne... ne ono kao u randomu, ono kad vidiš one NPC botove burazeru da stoje negdje iza kamena i da gledaju u plafon, jer neće dobiti ništa eksperijensa. Znači, morate da pravite ipak spot, morate da pucate na ono, na neprijatelja. Brate, da li čovjek puca premium municiju? Alo bre, kakva je ovo blasfemija? Ovo je front line, ovdje se ne puca premium municija. Šalim se. Ovdje vam isto računa experience kao u randomu. U kom smislu? Znači, pola experience-a dobijate ako pucate na tuđ spot. A ako ste u brolu, dobijate fullova experience. I vidiš kako je moj, ajmo da kažemo, rank dobro raste kada su mi u brolu. Da. Jer jednostavno je to to. Šta je sad ovde fora? Ja ovde opet igram za tim. Jako igram vrlo sebično, ali ja opet igram za tim. Zašto? Ja sam očistio flank kompletno neprijatelja i vidiš, odmah ulazimo u kep, odmah je kep zauzet i ostalo. Znači, ja sam napredao jedan rank, napravio nešto damage-a, ok, naterali smo ih da oni skoče na kep. Nisam stigao da se sklonim. Ovo ne valja. Ovo, jako sam loše pozicije sad. Da, ovo je od gore. Ne, pa nije mi on problem, ovaj mi je problem. Znaš, mislim, svi su mi problem sada. Ubiće me sleđa čovjek, ali rekli smo, gledamo da zauzimo kep. Jer vidiš, oni su sad imali u ovoj zoni tri tenka da mene roknu. Razumeš? Da. Znači, ja sam sad opet uradio nešto dobro za tim. Vidiš sad ovo. Ajde se vratimo ovde. Ovde smo pomogli. Ajmo vam. Ajmo što ovde možemo da uradimo. Međutim, vidiš, na cooldownu je i Defender i IS-3. Ajmo mi u mediuma. Ajmo što može se uradi.
Znači, rekli smo, gledamo kako možemo da uradimo što više, a da opet ne budemo baš ono naj... Znaš, da ne igramo baš ono najsmradovskije i ostalo moguće. Ja tako ne mogu da igram, iskreno. I to je ono što sam rekao, to je moja zamerka ovom modu, što ti moraš da igraš vrlo problematično, razumeš? Sad ćemo za promenu da odemo, više niko od mojih nije desno. Ajmo mi desno da imamo šta može se uradi. Iako nismo baš u najboljem tenku, ali nema veze. Jer vidiš, opet nas dominiraju odavde. Znači, opet nas dominiraju sa one iste pozicije u A zoni. Jer jednostavno drže u crossfire-u, drže sredinu u problemu. Da, da, da. U problemu. Pozicionirali su se i to je to. Ovo, vidiš da su oni nas toliko lepo zboksali, da mi Burazeru prošlo je fazon 7-8 minuta partije. Vi niste ono... Mi smo jednu zonu zauzeli, ono, sirotinski, brate, razumeš? Jer neprijatelj jednostavno može da radi šta hoće ako je tvoj tim loš. Na prvi pogled i iskustvo ljudi je da manje experience i kredita dobijaju u odbrani u odnosu na napad. Razumeš? Što će nam je fuel tank. Vidiš, znači ja samo što sam se pojavio ovde, otrali smo ih. Razumeš? Dalje ja dobijam experience za to što ih spotujem. Razumeš? Sad kad su oni otišli, sad ja imam flanking shotove na njihov tim. Da, ovdje sad. Razumeš? Možda se proberi. Oni su uskočili, brate, u cap kao ludaci i sve ove moje su pobili, brate. Pogledaj ti ovo. Sad se farmuje ovde. Zapalili smo ga, brate, nisam ni vidio, brate. Farmujemo što možemo, ali šta je sad fora? Sad treba iskoristiti priliku koju smo napravili da grunemo u kep, razumeš? Tuci po njima još ono. To, razumeš. Viš sad i ovde pozicija, sad ja ne mogu da siđem uopšte lako ovde, ovde bi poginuo gde god pokušam da siđem, znači moram opet prođem okolo. Ali viš ti koliko su mi sad sa ovom jednom akcijom, njih samo tri su živa u ovoj zoni, od toga jedan arti. Probat ćemo siđem ovde, ako poginemo, nemoj se ljutite, ono... Kako sam, ono... Kod detene stepenice. Oni se sad sporo sponuju, ali rekli smo, videli smo dobru priliku, aj prvo mi da iskepujemo još malo, a? Ako možemo da uzemo kepoje, nekako bi to bilo... Zavisi koliko vas ima u kepu, brzina. Da, naravno. Svajanje. Naravno. To je to, onda pravac kep. Pravac kep, ako ukrademo jedan poen, ukrali smo super. Trojica i ti četvrti. Brm, brm. Nema veze, svi uzimaju pomalo. Leti. 10 sekundi. 10 sekundi, ali šta je fora? Da imamo inženjera, duplo bi nam računao ovo što smo uzeli. Ali nemamo... Da, to na čemu si pričao. Zato što smo na heavy-ima. Vidiš, uzeli smo 10 kep poena. Rašo dalje. Nešto smo dobili, super. Idemo dalje. Viš, mi sad ovde nemamo toliku prednost, ali ajde, što da ne prođemo. Oj, beži. Pa beži zato što rekli smo NPC-arti. NPC-arti strike će da ga ubije. Ti se dopunjavaš. Vidiš kako napred je označena zona artiljerija i odbrojava. Vidiš ovu ikonicu? Da. Znači, mi ne možemo da napadnemo sledeću zonu dok ne istekne tih 30 sekund. Ja sad uđem tamo, NPC-arti puca na mene. Mhm. Ovo je neko drugi, ovo je tank, nije NPC. Dakle, tank, gde su i tvoji? Kod njih, ne, ba, znaš šta, ovde treba da se shvati da je mapa ogromna. Aha. I jako je, jako je problematično orijentisati se. Razumeš? I to je ogromnom broju ljudi jako problematično da vide ko je gde, šta, razumeš, arti njihov. Ovde arti može da te sahrani. Znači, prilično otvorena mapa. Čuči, ljudi pucaju, premium municiju pucate u frontlajnu. Kaka je ovo blasfemija, brate? Evo ga, opa. Ali nije me on ubio me neko drugi. Nema veze. Što ga ovi od gore ne skinu? Pa ne mogu, oni u rupčagi. Ali je problem što nikoga ni ne pušuje.
probat ćemo da iskoristimo push na drugoj strani. Rizikovat ćemo, izaći ćemo heavy-a u F zoni. Ajmo šta se događa tamo. Inače, dosta rizično. Mi imamo sada tek za 4 minuta sledeći tank. Znači, trebamo malo da ipak sada iscinculiramo. Jel, rekli smo, cilj nam je rank. Znači, cilj nam je front line experience. Dobro smo izabrali zonu. Imamo prednost. Tek smo osvojili, vidiš kako oni beže unazad. Kad bi neko ubio njihov arti, to bi bilo divno. Neko. Neko ko je brži, okretniji možda. Pa dobro, znaš, ako im je u sponu mogu s arti strajkom, možda može naš arti da ga pogode. Viš, mi sad imamo dve artiljerije u zoni, pogledaj ovo, što inače ne može da se dogodi. Zašto? Ti možeš samo jedan arti da imaš u spon zoni. Da. Ali ako ga biraš. Međutim, ako je dovoljno brz arti, on može se prebaci u tvoju zonu. Jasne. Ili još bolje, ako je pametan arti, odnosno iskusan arti igrač, nemoj da nas ubijete za ovo pametan arti i iskusan arti, on može da možda iz svoje zone gađa tvoju i da negdje gde se oni kriju od tebe, u stvari ih on poliva. Da. Ups, izvinjavam se, pustili smo tastaturu. A! Sorry. E. Ovaj... I da ih poliva negdje gde bi bili zaštićeni od tvoje artiljerije. Kapiraš? E. O, vidiš šta je drugara. Da. E, ali vidiš što je sad ono, flank. Pogledaj, spotting damage ide. Odmah smo dobili rank. Raša. To je to ono. Nagaz na pertlu. Dobro. Ljudi znaju da je meni najomiljenija... Ovaj, nema veze, oni sad pucaju sa svih strana, brate. Ja jurišam previše, previše agresivno. Treba živ stići negde, brate, sakriti se i polako. Zagrli kamen. Da. Ovo je bio airstrike, ali low level airstrike. Ovo je neko ko ima jako low level airstrike. Iju, kako je nestao. Ali viš sad šta je fora? Sad ovde, nisam ja, istopili su ovde. Ovde treba baciti recon flight. Jel da? E, ne mogu ga probušim pod ovim uglom. Znači, treba baciti recon, treba baciti sve na tu terasu što imamo od suporta. Vidi kako pada sve, vidi, odmah. Čim su spotovani, odmah arti tuče, svi gađaju, sve puca, sve. Jer odatle te, brate, drže u šahu. Razumem? Pogledaj kako njihov arti sad strajk briše kep. Kapiraš? E. Sad mi trebamo ovde, ovaj kep je jako težan da se zauzme F. Pogledaj, nema nikakvog ozbiljnog kavera u njemu. Da. Jer ako se kaverujemo od ove terase, oni me sa ove gađaju. Osim ako nisi onaj lik, one kutije šibice. Da. Spod loze da se sakriješ. To je to, brate, negde, ono, elc negde ovde da bude, ono... Idemo, bro. E, pogledaj, odmah smo dobili. I šta je sad fora? Ogromnu prednost sad imamo ovde u HP-u, u svemu. Oni treba da se povuku, a ne mogu. Jer sad smo mi okružili njih u povlačenju. I sad je, recimo, šteta što nismo u medijumu. Jer bi mnogo brzo mogli da pušujemo desni flank i, brate, da idemo u zonu da lovimo topove. 30 sekundi ne možemo da uđemo u zonu, ali možemo da ih lovimo dok beže. To, volovi u kupusu. Vidiš Inspire, evo ti ga ono što ti rekao Inspire, vidi. On ima aktiviran Inspire. Bro. 50 sekundi meni brže reloaduje, brže sve. Bravo, e, vidiš, aktivirao lik. Da, jesi vidio aviončiće nacrtane dole. To je zato što je to recon flight je neko aktivirao tu, razumeš? Ne. Urke posto general major. Da, major smo, da. E, super je opcija ako možete da postanete major minimum. To je onako sweet spot, jer je to 900 experience za frontline. Razumeš? Sad treba biti agresivan. Push 5. Push. Mala tastatura, ova nova tvoja lepa. Kako se zove tastatura, brate? Konokira. Kaka je tastatura zlo, brate? Evo ti ga, vidio si aviončiće. Aha. Rekao flight. Pogledajte tastaturu, drugari. Vidite tastaturu. Zlo. Ima i numpede. Numpedi. E, viš. Međutim, responovali su se, pojavili su im se novi ljudi, što ne znači da mi... Opa. Moram da pucam na ovu foru, ne smijem, sad je problematično istrčati bilo gde.
Je li viš crvenu liniju na, na mapi, kao vrh da, mape? Da, da, da. Oni iza mogu da budu, druže, i da snajpuju. I žbunja. Mm-hmm. Evo, čisto viš top. Opa. Šta je fora? Jako je teško probiti top pod ovim uglom. E, zato nosimo iz ove situacije par zlatnih metaka, brate, premiuma, da probamo, da vidimo da li možemo da dobijemo. Dobili smo. Opa. E. Iako sad oni su konsolidovani ovde, mi sad idemo na rizik. Mi sad idemo na rizik. Ako ga uništite, šta onda? Ništa, moramo tri da uništimo od pet. Vidiš ih, oni su brojevima označeni. Jasno, jasno, jasno. Dobro. Recimo, ali još neko puni ovo ili samo ne. Ti? Branja ne prebita, viš, nije uspio da ga probije. Ovo je rudarski posao, brud. Da, da, ali znaš šta je, kada dođu tri tenka, pojedu ga, batu. Ma nema, zamisliš, istope ga za... A svi moraju da imaju tu municiju. Ne, ne moraju. Ovo ja samo pucam zato što... zato što nemam dobar ugao. Nemam ga pod pravim uglom. Razumeš? Mhm. E, i ja sam samo to par metaka što sam palio. Ne, ne. Ovaj, smetaju mi ovi mi smetaju. Jer ovde sad treba baciti recon flight, njih je 10 gore koji snajpuju. Vidi ovog, evo. Jedan. I promaši ga upravo neko. Znaš. Tako da je problem što sad mi ne možemo odavde da pušujemo. Međutim, naš tim je uništio četvrti objektiv, odnosno četvrti top. Dobro. Ah! Su 130. Ah, boli, peče. Ah, ne, ne mene, ne mene. E. I sad je problem, sad bi u stvari šta trebalo raditi? Ovo što naši rade, vidi ovu zelenu fleku koja ide preko minimape, gledaj drugare. Ne. Arti strike. A, pa pokušam da se izvučem da preživim, razumeš? Jer ovde sad ne možemo da napadnemo. Ovde sad oni imaju prednost. Međutim, naši prolaze na zonu 3 sa fanfarama. Razumeš. Opa, vidi stvarno gore, gledam na mapi. Tako je, na mini mapi treba da ono... I sad je u stvari... Konačno je neko ono, setio se. Evo viš, i sad je recimo možda bolje poginuti, možda je bolje poginuti i risponovati se sa brzim tenkom. Da. Kapiraš? Da bi u stvari mogo da napadaš na drugoj zoni. Ili kroz drugu zonu, znaš. Nema veze, mi ćemo ostati na ovome čisto da vidite ono malo... Cepaj ti lagano ono što da... Da, da. Pa ako ti se baš zadesi, zapadne tako. Da, nema veze. Cooldown je prošao, tank imaš. Imamo tank, nije problem, nego čisto eto... Jel ti daleko repair? Evo ga ispred. Evo, odlično, to sada da kažem, što ne odeš da probaš da se... Evo viš, najteže je uništiti treći ovaj, broj 3 top. Uh-huh. Jer je on na jednoj terasi, aha, na jednoj terasi u tvrđavi gore. A oni se jako postave... Jako se lako brani, uh-huh, a jako teško napada. I onda imaš situaciju da... ako, na primjer, uništiš keca dvojku, a oni ovde brane peticu četvorku, nerešiv problem. E, vidiš sad da imamo inženjera. Mi bi u teoriji ovde mogli da se vratimo za samo 2 minuta da riperujemo. Da smo s medium vidosi 5 minuta. Da. E, tako je to. Znači, mi sada smo njima prošli iza leđa, imamo još 2 minuta i nešto, bilo bi super kad bi ovo uzeli drugari. Da. Mada vidiš gore, broj 2 je izudaran do bola. Broj 5 je načet, ali je broj 2 izudaran. E. U ovim situacijama kad imate ovaj endgame, kada je ovako nešto, kada se pritiska, govorim za napad. Evo ga. Uopšte nije hrđavo. I ne, to je iza skroz. Evo ga iza, tamo skroz. A evo gore je više ovaj zamak. Aha. Gore iza je burazeru broj 3 na vrhu gore. Više ovde je veliki dim. Da. Tu je broj 3 gore. Znači, imaš dva mesta kuda možeš se popneš, a njih ima milion i ne vade. Vidi ovo, ovde moraš da se popneš uz ovaj putić. Uf, da. Ili okolo, skroz. Da. A crossfire nezamisliv. Ne možeš prođeš... Op. Sreli smo nekoga, čovječa. Ovaj, ne znam, nije on jadan odakle došao. E, ovaj... Ili kako je to konfuzno? Ti ili bilo koga može, bilo ko da sretne. Bravo. Raša, pa dođi. A, apicer. Druže bre, pa ili vi realno pucate svi bre... Prebiju municiju u ovom divnom modu. Ne. Šta sad bio? A, pogodio sam ga u, kako se zove... Ajde, evo ga ovaj. Bravo. Nema veze. Pogodio sam ga da te ne zabodeš, u... Kako se zove...
u prsten od kupole gde je jako debeo. E, vidiš sad je klanica na broju 5, vidiš ti zelenih, crvenih gore. E, tu može strašno da padne FPS. Tu može ajde, da bude... Vidimo. Ne, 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 kad si tamo, ne ovde. Ne, ne, mi smo sad u drugoj zoni. A! Ovo sam ja vozio ko... Bloody moron. E, ovaj... Ali vidi, minut. Nama treba da opalimo na dvojku... 1000, brate. A na peticu nam treba 2000. Znači, to je bukvalno par šotova. Da. Pitanje je da li ćemo stići. Je viš, naši se funjare svuda. Ovo nisu zauzeli. Kraja, nisu zauzeli D. Što ne rašuje sad svi, jebi ga, pa šta bude? Pa nema, rašuju broj 5, brate. Pokušavaju da rašuju broj 5. Nisu ništa dali, nijedan damage. Ovde nema, ovde je crvenih, ne može se prođe. Skoro sigurno je poraz. Opa, evo ga. Nema veze. Ja, pucamo iz pokreta, nema sad stajanja. Sad je, pokušavamo da... Ah. Napravimo još nešto do kraja partije i to je to. Ako stignemo, ali nećemo, to je to. Kako je, vrat? Nikoga nema u D. Nema, zauzeto sve. Kraj partije. Da su se malo konsolidovali, da su malo... U overtime, ipak su nam uključili. Ušao je neko u D, pogledaj. U poslednjim sekundama je neko ušao u D, brate. Neverovatno, evo. U poslednjim sekundama je neko ušao u D, dobili smo overtime, ne verujem. Ali bukvalno sekunde su bile u pitanju. Ali sad uzimamo mediuma, da bi mogli lakše da prođemo kroz D zonu. Jer vidiš, oni su sad konsolidovali na 5 i na 2. Sad da vidimo koliko će ovde da ih bude. To je pravo pitanje. E, je viš, zato je konfuzno. Znaš, i treba da pratiš, da gledaš šta se događa, da se trudiš da maksimalno iskoristiš. Pa ovde ima jedan lik. Ovde ima jedan lik. Evo ga, drugi se sporao. Znaš, e, sad znači, uopšte ignorišemo cap u ovom trenutku, znaš. Zašto? 99% će naši sad da ga zauzmu. 15 sekundi. Ajde, drugari, gde je još jedan u kepu? Ajde, ajde. E. Ovaj... Mi vozimo... Sada dalje. Čekamo se od ključa zona da pušujemo na jedan. Ili još bolje da pucamo s boka na dvojku. Evo ga. Ajmo, da li će stigne baci neko nešto? Neće. E. 4 minuta smo dobili. To je to. To je to. Ajmo dalje. Znači, mi sada idemo full push napred. Jedan čovek je u kepu. Aha. Znači, u ovoj zoni je jedan čovek. Evo ga ispred nas. Ovo je što je sponovan. Pogledaj ga, nesretnik. Zovimo ga poslednji Mohikanac, brate. Poslednji Kirgistanac. Ne, ne, mi sad idemo full gas, ne stajemo. Ono, we break for nobody. Znaš ono iz Spaceballsa? Da. E. Ali vidi, šta vidimo minus na ovom tenku, što Barba već 5 dana zaboravlja da uradi, nije 5, koliko već traje frontline, 4 dana, ne znam ni ja. Nema he municije, skinao sam he idiot i nisam vratio. Zašto? He, imat ćemo priliku da okružimo zonu 1 i da pucamo sa he u weak spotove. Ali pošto nemamo he, nje. Pa kako brate, bude? Jedan čovek je samo ovde u ovoj zoni. Imali šanse? Kakve su vam šanse? Ja ću da... Ja ću pušujem dva. Da probam sa boka, da pucam iz daljine. Sa zlatom, imamo desno. Stvarno ne, ma idem na keca ovdje da pucam. Idi bre na keca s ovim. Da, da nema nikoga. Viš da nemate nikoga, evo. Da. Koliko puta treba da ga rok? Pa vidiš, ima 3200 HP-a, znači... 32 pogodka. Pa nije, 200 i nešto je alfa, znači 15 pogodaka, 16. Evo, ovaj ga načeo. Da, da, puca ga. Ali to je onaj naš L7, brate, nesretni sa... nikakvim DPM-om. On sad puca 3 metka pa stoji... Što je ovo? Branja ne probita. E, vidiš ova vrata? Da. Vrata su weak spot i... I ovi... Knocki, i ovi, kako se zove, hečevi. Sada imamo he, umesto 200 i nešto bi pravili 300. Eee... Međutim, dolaze naši, imamo dobar DPM, šibamo... 2 minutes. Sve li ništa? Da, da. Sama završnica partije. Gledam šta rade ovi iz desne strane. Da, uo, ga da, zasolio neko. Da, da, ba ne, ali to je to, viš kako se istopi, čim dođe 2-3 tenka, to je to, razumeš. Kad krenete da ga gangbanguje. Idemo. Šta sad? Ništa.
fali nam jedan shot, brate, za generala. Jedan shot nam je falio za generala. Evo ruk. Ovo je bilo... Ali vidiš, znači... Kakva partija. Ipak treba pratiti šta se događa i truditi se da, jer vidio si kad naiđeš na ovu situaciju, često se dogodi da kada napadački tim pritisne jednu stranu, da se svi kao ludaci sponuju tamo. Da. I onda ostane druga strana ovako, jedan, dva čoveka. Majore. Nema nigde nikoga, razumeš? Just majore. Ne. Za sa, ovaj, pošto smo upali sat vremena već u ovaj priču, daj mu neki brzi sad ono... Nema šta, znači... Suma sumarom, što bi rekli. Suma sumarom... Ovo je ludilo skroz, mislim, mod je ono haotičan sam partije po sebi. Partije dugo traju, a mnogo eksperijensa se zarađuje, mnogo kredita se zarađuje. Znači, ovde ste ratni profiteri obrni okreni, ono. Da, videli ste, znači, mi smo uglavnom vozili iz trojku, 190.000 je bon plus sa premium account. To je to. Pardon, s premium accountom. Znači 8000 damage-a, 4000 spota, 6700. Vi za block damage dobijate experience frontline. Znači sve vam se računa i onda treba naći, morate po vašem stilu igre, bukvalno da nađete šta vam je da. Naš mera. Da li da igrate agresivno pola partije, da li da pola malo se funjarite, da li sve, ali uzmite u obzir da je jako bitno da pucate na svoj spot. Ljudi su pisali već po grupama, brate, imam 11.000, 12.000 damage-a, imam sa, znaš, kao nisam, bio sam kapetan. Da. Zato što si pucao na tuđ spot sa TD-om iz daleka ili sa medium, nebitno s bilo čim. Znaš, tako da treba naći neki balans u ovome i nemam nijedan pametan savet više, osim ono što sam rekao. Znači, gledajte da uzimate killove, gledajte da kepujete. Ako možete da nekoga ubijete kada branite u D-capu, eksplozija poena. Tako da, eto, igraćemo front line nedlju dana 10 meseci. Nagrade su jako dobre, premium tankovi su tu, znači, mogu čak ko bude ozbiljno no life-ovo moće da uzme dva premium tanka za nagrade. Gold ste videli da se dobija, bondovi se dobijaju. Videli ste da se direktive dobijaju na kraju svakog ovog nivoa. Znači, vrlo onako šakom i kapom vas teraju da igrate ovaj mod. Ovo je idealno za grindanje tier 8 tankova, za grindanje kredita i experiensa. Zabavljajte se, pišite dole u komentarima, odgovarat ćemo sve. Ovo će biti mali tutorial koji će stajati, ali uzmite obzir da može da se dogodi da će u pauzi da tvikuju nešto da. U front line-u. Možda će malo povećaju zaradu, možda će malo ovo, možda će malo da promene mapu, možda, jer jednostavno 10 meseci će to da traje. Da. Ima prilike da se tu što šta menja. E pa, drugari, Frontline mod, Urki ga je predstavio na njemu svojstven način. Ne volim Frontline. Hvala što ste gledali i ovaj video ovde na Gajbotron kanalu. Kako hoćete tenkove, da tražite tenkove, tu su tenkove. I nemojte da brinete, u ponedeljak stiže Vot Espresso, nećemo da vas zakinemo, ali prosto imajte na umu da ono, imamo svoje obaveze. Iako niste slali replaya. Replayve šaljite stvarno ako su samo dobri. Šaljite dobri Urke replayve. Izgore gledajući svakakve replayve. Hvala još jednom što ste bili s nama i danas. Pozdravljam vas sve, pišite dole u komentarima i nemoj zaboravite da nas podržite lajkom, brate mili, i da svratite kod Urkita na Twitch, brba Urke da pogleda uveče. Skuvaću kafu ako treba. Čovjek ono igra tamo, ubi se živo ono kao. Vidimo se. Ćao. Poj.